I pozdrav čuberi, i pozdrav gameri. Danas snimamo klip u mom kanalu, a to je klip Moj pas Mede. Evo ovako. Tako svi lupite like, pretplatite se u moj kanal, obavezno se pretplatite. A to ljudi moji, Meda, laži. Pozdrav! Medo! Medo! Laži pozdrav! Laži like u tijelu klipu. Tako da ljudi svi lupite taj like, pretplatite se u moj kanal, obavezno. Tako da krećemo sad. Tako da, nećemo sad. Medo! Gdje si Medo? Ovo artikulira. Tako da ljudi, ostavite taj jedan like ako... Znači, ostavite taj like, jedan like ako hoćete da snimam video kako praviti sladoled od banane. Znači, kao brat Sugajići YouTuber. Znači, gledajte njegov klip kako on je pravio. Tako da, like to ovaj klip ako hoćete da snimam taj video. Evo ga Medo. Medo. Znači ljudi, on sad pije trenutno vodu. Tako da ljudi, ukoliko ovaj video ima jedan like, ako hoćete da snimate. Pošto ljudi, bacite taj like. A, sljedeći video, ako hoćete da snimam video kako pravi pizzu. Ovo je znao lajkujte klip. Evo. Medo! Ej! Tako da ljudi, lupite taj subscribe. Medo! Medo! Mi smo ljudi rešili ja i Medo snimamo klip. Medo! Kako se zoveš i koliko imaš godina? Kažu sred videa. Koliko imaš godina? Znači ljudi, on brate nema oca i majku. Otac i majka ga ostavila. On ima oca, njegov otac se zvao Bully i njegov otac jako mi mrze. Ovako režu na mene. A njegova majka me volila. A njegova majka i otac su negdje otišli, ko li znam. Da vam ne kažem u sred videa. Tako da ljudi, lupite taj like, pretplatite se na moj kanal. Obavezno se pretplatite. Medo, dođi vamo. Medo! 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 Sad će vidiš ti. Dođi vamo, Medo! Dođi vamo, ajde Medo. Ajde, ajde, dođi vamo. Bravo, kaži pozdrav čuberi i pozdrav gejmeri, kaži nešto bilo šta, stani, kaži nešto bilo šta, danas ljudi snimamo klip na mom kanalu, a to je klip Moja kućica, snimaj vlog, idi tamo, trebam ljudi da ga namamim, idi tamo, eto ljudi, kaži, danas snimamo klip na mom kanalu, a vlog kućica. Hajde, kaži nešto. I pozdrav čuveri, pozdrav gejmeri. Danas snimamo klip na mom kanalu, a to je klip Moja kućica vloga. E, hajde, predstavili se. Ljudi, ovo moj Meda nije baš normalan. Tako da ljudi, lupite like. Možda ljudi, ovaj klip ću da snimam za nekih 80 minuta i vidjet ćete ima da ga objavim. Pošto mi je sad, vidite, 50% mi telefon. Hajde, kaži, pozdrav čuveri, pozdrav gejmeri. Hajde, kaži. Kaži. Pozdrav čuberi, pozdrav gejmeri. Danas imamo klip na kanal, a to je klip Moja kućica vlog. E, pogledajte ljudi, lajkujte još klip. Lajkujte moj klip. Pretplatite se moj kanal, kaži. Umriš mojmu nejeli. Tako da ljudi, ovaj moj Meda nije normalna baš. A sad ću ovaj telefon. Meda, dođi ovom. Ajde, dođi se. Da ne kažem u video. Da ne kažem što u video. Da se, čak ti sam u njih čak. Tako da ljudi, učite taj like i zaplatite se na moj kanal. Obavezno like to ovaj klip. Brzo, rok, 30 sekundi. Kaže, pozdrav čuberi, pozdrav gejmeri, kaže. Ja snimam ljudi klip na mom kanalu, a to je klip Moja kućica vlog. Kaže, aj snimaj se, ti sad postavi čuber. Ajde, kaže nešto, pozdrav čuberi. Ja, pozdrav čuberi, pozdrav gejmeri. Snimamo klip na mom kanalu, a to je klip Moja kućica vlog. Ajde, snimaj se. Ajde, biš kacirati. Tako da ljudi, lajkujte brzo klip i pretplatite se na kanal. Tako da ljudi, ukoliko ovaj video ima barem, dobro, jedan lajk. Ako hoćete da snimam klip u petak, mogu da provedem 24 sata šupu. Ovdje mogu da provedem. Tu. Pošto, dada, ne znam, ću da mu kažem dadi, dada, nema da me zaključava što ću provedem 2-4 sata, treba ljudi da pijem vodu. Medo! Medo!
Da ćemo, ajde. Ajde, ajde, ustani, bravo. Tako da ljudi, snimit ću da provedem 24 sata. Rešio sam ljudi da snimam klip. Majdo, kažete pozdrav čuberi, pozdrav gameri, ajde snimamo klip na kanal, a to je klip Moja kućica vlog. Kaži. Tako da ljudi, bacite taj like i subscribe se na moj kanal. Neću baš 24 sata ću da pišem moj pas meda. Neću baš ono, ako ljudi znate ono 24 sata, neću baš ostaviti taj like ako hoćete da snimam taj klip. Pošto rešio sam svakog dana da snimam video, danas ljudi jedan novi klip. Znači ne brinite ljudi. U petak ljudi novi klip. To jest danas je petak, u nedelju. Novi klip ljudi izlazi, a to je klip 24 sata u moju baštu. Znači, brzo lajkujte klip u nedelju novi klip, nemoj da brinete. Medo, ajde izlazi napolje, Medo, ajde, ajde, Medo, ajde izlazi, ajde snimamo se i ti za čub, ajde. Brini se za mog strica, pošto ljudi moj strica sad pre 5 meseci, on je otišao u Holandiju. Prilike on je otišao i tamo ću da snimam vlog, tamo snimam novi klip. Ajde Medo, dođi. Ja imam, ovo video ima da ga izbrišem. Neću, ja ne snimam džabe, ajde izlazi napolje. Uuu, ljudi, pršina, prokleta. Ajde, ja ne snimam džabe klip, ajde izlazi. Ajde, tako je bre. Kaži, ljudi, lupite like. Ljudi, lupite like, proplatite se moj kanal, ako se ne subscribe, se lajkite ovaj klip, ima da vam pozove mnogo otca koji se ne druži. Šalim se ljudi, znači njega mrze, njegov otac je jako mi mrze, a njegova majka bila dobra prema meni. I prošlo dva dana kasnije, sad ću nam pričati jednu tužnu priču, sad ću Medu da te zove. I dva dana kasnije prošlo, ja sedim unutra, ajde zađem napolje, kad ono tražim kuće tamo. To jeste, njegovu majku tražim. A Bela, njegova majka se zvala Bela, a njegov otac Buli zovem. Bela, Bela, nemoj, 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 Bela, nemoj, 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 pa nemoj. I ljudi, kad sam čuo, njegova majka otišla, ja. Bela, njegova majka se zvala. Pošto, to jeste, njegova majka imala sestru. Zvala se Sofi i ona je umrala. Pre dve godine umrala. I ljudi, umrala pre dve godine. I sad njegova majka pobegla. A sad Medo stao sam. Moram snimati s njim klip. Ajde Medo. Ajde, ja ne snimam džabe video. Ima da ga izbrišem. Ajde, izlazi. Bravo, muški. Stavit ću ovde. Ajmo Medo, izlazi. Ajde. Kažite ljudi, lupite taj subscribe, lupite taj subscribe da postanete član Šarpea. Tako da ljudi, lupite taj like i pretplatite se obavezno na moj kanal. Piše nema pratilaca, ali bar se sabujte se. Ili ne morate se sabujte, tako da sabujte se kad hoćete. Tako da ljudi, ukoliko ovaj video ima dobro, barem ljudi dva lajkova. Snimat ću jedan klip, a to je klip 24 sata imitiram dedu. Sve što radi deda moram njega da kopiram, na primjer ovo tako. 24 sata mogu da imitiram, bacite taj like, znači ljudi uskoro izlazi taj klip. Pošto sad 2020. godina klip izlazi, kaže ljudi lajkujte ovaj klip. Subscribe se na moj kanal. Evo moja gospođa koja se kurči. Evo je. Moraš pređi tamo nosi jaja. Tako da ljudi, lupite taj like, preplatite se moj kanal. Tako da ljudi, ukoliko... Znam ukoliko barem bacite like, ako hoćete da mu kupim tabletu. Znači ljudi, bacite taj like, mogu u ponedeljak da snimam klip, ako hoćete da mu kupim ja tabletu. Pošto ljudi, moram snimam s njim klip. Dobre ljudi, ideja. Tako da ljudi, ovaj klip izlazi za nekih 18 minuta, nemoj da brinete, nemoj kukate, sale, ajde više izbaci, ne brinite, znači ljudi za, evo ga, 18,
Minuta. 18 minuta izlazi. Čekajte, samo minuta. Šta je ovo, bre? Poruke. Blic. Smaraju više sa Blica, da ne kažem nešto sramotno. Tako da, ljudi, imat ćete link u deskripciji. Preplatite se na kanalu moga brata Nikole. Nikola Trajković... preplatite se na kanal mog brata Nikolu. On je upisan Nikola Trajković Trajke. Znači, ljudi, preplatite se njegov kanal da dođe do 30k. To znači 30 subscribe-ova. Znači, ljudi, on je upisan Nikola Trajković Trajke. On je tako upisan Nikola Trajković Trajke. I sapite se njegov kanal da dođe do 30 pratilaca. I lajkujte njegov klip. Da, pošto on je snimao klip sa nekih elektronskih aparatima, sijalice, tako da, ljudi, preplatite se njegov kanal da dođe do 30 subscribe-ova. Lajkujte njegov klip, uključite ono zvonce da ne propustite svakih klipova, komentarima pišite bilo šta, koji klip da snima. Tako da, ljudi, sabujte se njegov kanal da dođe do 30 subscribe-ova i lajkujte njegov klip. Znači, kucajte Nikola Trajković Trajke i sabujte se njegov kanal, obavezno. Ako se ne sabujte se, ja ću da mi pišem komentar. Vaš fan nije se sabujo, tako da, ljudi, brzo se sabujte njegov kanal da dođe do 30, barem 30 pratilaca. Ja imam YouTube kanal sa Sali Neymar Trajković, pošto on malo mi zajebava, tako da, ljudi, lupite like i preplatite se njegov kanal. Nikola Trajković Trajke. Da dođe do 30, barem 30 pratilaca. I lajkujte njegov klip, brzo. Ključite ono zvonce, da ga propustite svaki klipova. Deci, ne da. Kažite, preplatite se na kanal. Kažite. Tako da, ljudi, ovaj klip izlazi za nekih 17 minuta. Nemoj da brinete. Za 17 minuta izbacim ovaj klip na mom kanalu. Tako da, ljudi, sad ću da vam objasnim. Za nekih 2 dana izlazi pesma, Baka Maka se zove. Tako da, ljudi, snimat ćemo pesmu. Sad ću da kažem ovde, brato, klikite ili na moj kanal da snimam ili na njegov kanal. Tako da, ljudi, uskoro na ovu pesmu. Lajkujte ovi i lajkujte ovu pesmu. Pesma se zove Baka Maka. Uskoro izlazi na ovu pesmu. Ljudi, rasturamo. Kažem ako, ljudi, lajkujte ovaj klip. Preplatite se na taj kanal, Kiki, kako ih se zove. Preplatite se na kanal Cristiano Ronaldo Kostić i na taj kanal Salitov brat Nikola Trajković Trajke. Da dođe do barem 30 pratilaca. Znači, ljudi moji, mega spava. Evo, pogledajte sad. Pogledajte, sad on spava, brate, uživa. Kaže, ljudi, barem se subscribe-te se na kanal Nikola Trajković Trajke. Da dođe bar do 30 pratilaca. Ti nisi na orom, brate, ti se treseš. Tako da, ljudi, lupite taj like i preplatite se moj kanal. A gdje mi se ne rekao? Ladno sam ovde stavio telefon. Znači, ljudi, ladno sam. Ladno sam. Ovde, ladno sam stavio telefon. Tako da, ljudi, lupite like. Pošto, ljudi, on je težak. Ja bih vam pokazao, ali... Bio je mali, sad je porasao. Tako da, ljudi, lupite taj like. Kaži. Kaži nešto, bilo šta. Kaži nešto, bilo šta. Bilo šta kaži. Aj, Medo, ne snimam, brati, ja ne snimam džabe, vidio, kaži nešto bilo šta. Moja majka mi je stavila, sad ću, kaži ovako, pozdrav čuveri, pozdrav gameri, moja životna priča. Otac mi se zove Buli, majka Bino, oni su mi ostavili, imam nekoliko braća, ne znam i kako se zove. Šta mi gledaš, mene gledaj u kameru, gledaj u kameru. Ču da ti otvorim YouTube kanal, Meda Trajković. I ti nešto radi, neki challenge, tako, čudo, tako da, ljudi, mogu da mu otvorim YouTube kanal Meda Trajković, ja ću njega da ga snimam, sve on može da radi šta hoće, može ovo da uzme da prebaci unutra, evo, tako da, ljudi, znači, ovo, brate, je vrelo, znači, ovo nije Srbije, nego ovo se zove vrelo, kao na Kosovo, znači, ovo nije Srbije, nego vrelo, tako da, ljudi, ima jedan YouTuber, Janko se zove, ali Jankes. Preplatite se njegov kanal, on je došao do 180, ali bar da dođe do 200.000. Tako da, ljudi, lupite taj like. Sad je 46%. Tako da, ljudi, ovaj klip izlazi za 16 minuta izlazi ovaj klip.
Tako da ljudi lupite taj lajk i pretplatite se na kanal. Ajde, doći Medo! Ajmo Medo! Dođi vamo, nešto je umoran ljudi, ne znam da li jeo da je piću, da pitam babu kad objavim ovaj klip. Barim lajkujte ovaj klip i pretplatite se obavezno na moj kanal. Kaži nešto Medo, a evo odavde mogu da ti vidim odavde. Kaži nešto. Ljudi, lajkujte ovaj klip, pretplatite se na moj kanal. Ja sam upisan Meda Trejković, pretplatite se na moj kanal, barem da dođem do 20 pratilaca. Ste čuli ljudi? Sabite se njegov kanal, šalim se bre. Tako da ljudi, lajkujte brzo klip, ako hoćete da mu otvorim YouTube kanal, Meda Trejković. Ja ću njega da ga snimam, sve što radi, snimam ga i objavim u njegov, ću da mu otvorim YouTube kanal. Če da se zove Meda Trejković. I mogu njega da ga snimam, znači mogu, stvarno mogu da mu otvorim YouTube kanal, imam da ga snimam. Imaće ljudi preko 300 pratilaca, tako da lupite like ako hoćete i da mu otvorim. Ne, znači ovo nije stvarno, ovo je ozbiljno ljudi, nije šala, lupite like ako hoćete da mu otvorim YouTube kanal. Pošto ne znam da ne napišu po komentare, sale, dakle mu, dakle ti ideja, tako da ljudi, ne znam, ću da vidim za neke godine. Ajmo Miro! Ovaj video izlazi za 15 minuta. Kaži našto, ljudi, lajkujte Saletov klip, lajkujte. Medo, Medo. Budi tu, budite tu, moj fan. Tako da ljudi, to je bilo za danas, nadam se da ste uživili, ako jeste bacite like, subscribe se na moj kanal, kažite, pozdrav ljudi, pozdrav ljudi.